Poštovani gledalci, pratite slike dana, slede najvažnije vesti. Nišlije spremne za doček nove godine na trgu Kralja Milana uz Bobana Zdravkovića i Violetu Viki Miljković. Uspešno i srećnu novu godinu svim Nišlijama poželela je gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski. 2023. godina bila je za nas rekordna što se tiče broja putnika, jer smo premašili cifru od 444.000 putnika, kaže direktor Aerodroma Srbije Mihajlo Zdravković. Počinje prijava ugostitelja za subvencionisani odmor, prijava građana za turističke vaučer od 15. januara. Vreme sutra oblačno. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da najjače pritiske po pitanju Kosova i Metohije očekuju u januaru i februaru, jer će, kako je istakao, tada biti pik kampanje oko evropskih parlamentarnih izbora. Vučić je rekao i da je Ana Brnabić postala resurs zemlje, ali da teško da će biti premijer. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao da očekuje velike pritiske oko Kosova i Metohije u januaru i februaru, jer je, kaže, suština da međunarodna zajednica mora da reši kosovski problem pre nego što uđu u razgovore oko Ukrajine. Vučić je rekao i da međunarodna zajednica ne može sebi da dozvoli da im predsednik Rusije Vladimir Putin kaže kako ste napravili kosovski presedan, a Rusija ne može. Govoreći o postizbornim koalicijama, Vučić je rekao da želi da razgovara sa predsednikom SPS Ivicom Dačićem u budućnosti, ali da ne može da govori o tome da li vidi SPS kao partnera. Kako je rekao, o tome mora da razgovara Srpska napredna stranka. Predsednik Vučić je istakao i da su ponovljeni izbori pokazali porast popularnosti liste Srbija ne sme da stane. U novu 2024. godinu Nišlije će ući uz muziku Bobana Zdravkovića i Viki Miljković. Upravo njih dvoje će nastupiti u centru grada na trgu Kralja Milana u Nišu od 22.15. Direktan prenos na televiziji Belami. Kao što je i najavljeno, ovaj doček će proći bez velikog vatrometa u ponoć, jer su nadležni odlučili da preusmere novac planiran za tu namenu u humanitarne svrhe. Inače, od 20 sati pa do 5 sati ulice Voždova i generala Milojka Lešjanina biće potpuno zatvorene za saobraćaj. Upravo na ovom mestu, na trgu Kralja Milana, u samom centru grada, Nišlije će večeras dočekati novu 2024. godinu. Na bini koju vidite iza mene, najpre će nastupiti negde oko 22 sata, čuveni Nišlija Boban Zdravković, a zatim će mu se oko 10 do 12, znači neposredno pre ponoći, pridružiti Violeta Viki Miljković, takođe jedna poznata pevačica, naša Nišlika. Inače, u Nišu nije živo i veselo samo uveče. Od 26. decembra, tokom celog dana, na trgu Kralja Milana, keju kola srpskih sestara i u parku ispred gradske kuće, održavaju se novogodišnji dani. Ova manifestacija obuhvata predstave za decu, muzički program, sportske aktivnosti i još mnogo toga. U organizaciju su uključene brojne gradske ustanove kulture. Mališani su tačno u podne mogli da uživaju u predstavu, pozorišta Lutaka, Cvrčak i Mravica, zatim u koncertu gitarske sekcije i u predstavi novogodišnja svečanost Dečijeg kulturnog centra Niš. Ono što je bitno da kažem da će glavna ulica, odnosno dve glavne ulice ovde u samom centru grada, generala Milojka Lešjanina i Voždova ulica, biti potpuno zatvorene za saobraćaj u intervalu od 20 sati večeras do 5 sati narednog dana, znači 1. januara. I takođe je važno da kažem da na inicijativu Nišlija, odnosno udruženja PIT iz Niša, ove godine neće biti novogodišnjeg vatrometa. Grad je odlučio da novac namenjen za kupovinu vatrometa preusmeri u humanitarne svrhe. Nišlije su već dale 44 predloga kako da se ta sredstva konkretno rasporede. Prema najavama zvaničnika očekuje se da će tokom novogodišnjih praznika grad Niš posetiti oko 10.000 turista.
Novogodišnju čestitku građanima Niša uputila je gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski. Sreće u domu, ljubav u porodici i zdravlje za sve vas poručila je gradonačelnica u novogodišnjoj čestitki. Poštovani sugrađani, drage Nišlije, kraj jedne godine i početak nove je vreme kada sumiramo rezultate i pravimo nove planove. Dogovarali smo ove godine sa svima vama kako da naš Niš bude bolji za život. Zajedno smo uspeli u mnogim projektima kojima danas možemo da se ponosimo. Uvek, naravno, može i bolje i više. Sa novom godinom dolaze nam nova snaga i novi rezultati. Drage Nišlije, danas slavimo život. Čuvajmo mir. Srbija je samo jedna. Ona je prava kada je slobodna i nezavisna. U staroj godini ostavljamo dobre stvari, a od nove očekujemo i mnogo bolje. Vera i nada daju nam pravo da slavimo jedan završetak koji nam donosi novi početak. Želim vam sreću u domu, ljubav u porodici i zdravlje za sve vas. Srećna nam 2024. godina. Kao uvertira za najluđu noć u Nišu, sinoć na Trgu Kralja Milana, održan koncert grupe Van Gogh. Okupljeni su mogli da uživaju u hitovima jednog od najznačajnijih srpskih rock bendova. Inače, prvobitno je planirano da 30. decembra nastupi Riblja čorba, ali je koncert otkazan zbog bolesti frontmena Bore Đorđevića. Upravo ovako, uz zvuke najvećih hitova, Mama, Klatno, Neko te ima noćas, Anđele moj brate i još mnoge druge, poznati srpski rock band Van Gogh napravio je pravu novogodišnju žurku na Trgu Kralja Milana u Nišu, kao uvertiru za najluđu noć. Zapravo, prvobitan plan je bio da 30. decembra na ovom mestu nastupi Riblja čorba. Međutim, zbog bolesti frontmena Bore Đorđevića, koncert je morao biti otkazan. Van Gogh već ima iskustvo sviranja u centru Niša za novogodišnje praznike. Pre par godina Nišlije su sa njima proslavile najluđu noć. Neuobičajeno toplo vreme za decembar doprinelo je da se Nišlije, kao i gosti grada, bez smrzavanja provedu na ovom koncertu. Treća bila je za nas rekordna što se tiče broja putnika, jer smo premašili cifru od 444.000 putnika, kaže Mihajlo Zdravković, direktor aerodroma Srbije. U planu je da nova terminalna zgrada na aerodromu Konstantin Veliki u Nišu primi prve putnike u drugoj polovini naredne godine. Aerodromi Srbije opslužili su ove godine rekordan broj putnika. Ono što raduje jeste povećanje broja putnika, uprkos vrlo turbulentnim vremenima koja se dešavaju u avioindustriji. Možemo, oni koji prate, da mogu da vide koliko smo imali u regionu odustanka, promena, izmena, nekih strateških povlačenja aviokompanija sa nekih aerodroma, nekih novih koji su došli i sve to. U svemu tome mi smo uspeli da zadržimo naš onaj, da kažemo, jedno jezgro stabilno i do ove godine imamo, evo, sad već na današnji dan negde blizu 444.000 putnika. Podsjetit ću da je 2019. godina bila naša rekordna sa 422.255 putnika, dakle imamo nekih 20.000 putnika više. Imamo još par dana, dakle očekujemo da se tu još možda za još jedno između 1000 i 2 putnika podigne, ali to je to. Nažalost, zbog nekih radova koje su imali na aerodromu u Dortmundu i onog otkazivanja u oktobru, nismo stigli da pređemo broj od 450.000, što nam je bio cilj, ali smo bili bar, ajde da kažemo, blizu toga. Nadamo se da ćemo sledeće godine tu lestvicu podići, da ćemo, zahvaljujući našim partnerima, pre svega aviokompanijama koje su te koje definišu saobraćaj, da ćemo imati i bolje
rezultate. Nabavljena je i najsavremenija oprema koja doprinosi da aerodrom Konstantin Veliki stekne još više reference na tržištu. Tako da možemo da se pohvalimo da smo ove godine i dobili dva nova vatrogasna vozila, nabavili dva nova vozila za hitnu medicinsku pomoć, s obzirom da imamo obavezu sada kada pređemo 500.000 putnika, da imamo i stanicu hitne medicinske pomoći kod nas na aerodromu, da smo završili pre toga i, podsjetit ću, i nabavku novih stepenica i novih vazdušnih startera i novih električnih agregata i vozila za čišćenje snega i vozila za odleđivanje vazduhoplova i onih cisterni za servis i toalete i električnih traktora za vuču i onih kolica i stvarno sve ono što je bilo neophodno za tu stranu, za tu vazdušnu stranu, da kažem, za tu za opslugu vazduhoplova, bezbedno. Podsjetit ću da smo u prethodnom periodu završili i kategoriju 1 prilaznih svetala, što nam daje takođe jednu bolju, da kažemo, bezbedniju, daje jednu lesticu više u bezbednosti aerodroma. Nova terminalna zgrada na aerodromu Konstantin Veliki dobija finalni izgled i prve putnike trebalo bi da primi već u drugoj polovini 2024. godine, što će omogućiti da kapacitet aerodroma bude 1,5 miliona putnika godišnje. Prijavljivanje ugostitelja koji su zainteresovani da učestvuju u sistemu dodele vaučera za subvencionisani odmor u Srbiji počelo je danas preko platforme e-turista, a prva lista će biti objavljena na sajtu Ministarstva turizma i omladine 8. januara. Prijava građana za korišćenje vaučera počinje 15. januara 2024. na šalterima Pošte Srbije. Vlada Srbije usvojila je 28. decembra uredbu o dodeli 100.000 vaučera za subvencionisani odmor u Srbiji, kojem je maksimalna vrednost vaučera povećana sa 5 na 10.000 dinara. Pravo na vaučer imaju penzioneri, nezaposleni, korisnici prava na dodatak za pomoć i negu drugog lica, vojni invalidi, nosioci poljoprivrednog gazdinstva, studenti, građani stariji od 65 godina koji ne ostvaruju pravo na penziju, kao i zaposleni sa primanjima do 80.000 dinara. Krajnji rok za korišćenje vaučera je 20. novembar 2024. Za nastupajuće novogodišnje i božićne praznike, 1., 2. i 7. januar, primenjivaće se nedeljni red vožnje na svim linijama javnog prevoza u Nišu. Nedeljni red vožnje na svim linijama javnog prevoza u Nišu biće na snazi tokom nastupajućih novogodišnjih i božićnih praznika 1., 2. i 7. januara. U periodu zimskog raspusta od 3. do 21. januara primenjivaće se redukovani letnji red vožnje na svim linijama, dok će se u nedelju 31. decembra u periodu od 20. do 22. časa sukcesivno isključivati autobusi na svim linijama. Zimski red vožnje u primjeni je od 22. januara. Za vreme novogodišnjih praznika 1. januara 24 sata dežuraće apoteka Ćele Kula u Nišu i apoteka Čegar od 9 do 16.30 sati. Za vreme novogodišnjih i božićnih praznika dežuraće i službe Doma zdravlja i to 1. 2. i 7. januara od 7 do 20 sati. Služba za zdravstvenu zaštitu odraslih i služba za zdravstvenu zaštitu dece ulaz broj 3 u centralnom objektu, kao i infuzioni punkt u zdravstvenoj stanici Čair. Služba za laboratorijsku diagnostiku i služba polivalentne patronaže dežuraće od 7 do 14 sati, kao i služba za kućno lečenje, medicinsku negu i palijativno zbrinjavanje. Javno komunalno preduzeće Parking Servis Niš neće vršiti kontrolu naplate parkiranja 1. i 2. januara u Nišu. Kao što smo rekli, u novu 2024. godinu Nišlije će ući uz muziku Bobana Zdravkovića i Viki Miljković. Upravo njih dvoje će nastupiti u centru grada na Trgu Kralja Milana. U Nišu koncert počinje 22.15. Naravno, uz direktan prenos na televiziji Belami. Kao što je i najavljeno, ovaj doček će proći bez velikog vatrometa u ponoć,
Nadležni odlučuju da preusmere novac planiran za tu svrhu. A na Trgu Kralja Milana je naša koleginica Svetlana Ceca, da vidimo šta se dešava. Boban Zdravković koji će pevati pa otprilike 20 minuta do pred ponoć kada bi trebalo na njegovo mesto da dođe Violeta Viki Miljković sa čijom pesmom ćemo i ući u 2024. godinu. Kao što vidite, trg još nije ispunjen, još je rano, dakle do koncerta još otprilike 2 sata, ali ono što se očekuje jeste da će ovde pored građana Niša biti i građani susednih gradova, ali i iz susednih zemalja, naročito Bugarske, jer je prepoznatljiv po gostoprimljivosti i po tome da obično za novu godinu ovde bude dosta turista iz Republike Bugarske. U novogodišnjoj noći ima i onih koji rade kao što radimo mi, tako da će gradonačelnica Niša obići dežurne službe, ono što znamo. Ne znamo da li će baš tim redom ići, ali da će biti raport komunalnog milicionera, obići će Zavod za hitnu medicinsku pomoć i sasvim sam sigurna zaposlene u gradskoj toplani koja će noćas grejati cele noći, da svima nama koji čekamo novu godinu kod svojih kuća bude ugodno i toplo. Eto, toliko. Ako smem da primetim, je ovako više subjektivno. Glavna žurka u ovom trenutku je u Pobedinoj ulici. Naša kamera baš ne može da dobaci dotle. Tu su trubači, ulični svirači, veselo je, živo je i ono što mogu da primetim da su ljudi poprilično raspoloženi. Dakle, bit će veselo večeras u Nišu. Hvala, Ceco. Bila je to naša koleginica Ceca direktno sa centralnog Niškog glavnog gradskog trga. A što se tiče prvog dana naredne godine, očekuje nas pretežno oblačno vreme i veći deo dana su uveče tokom noći povremeno slaba kiša. Vetar slab južnih pravaca krajem dana u skretanju na severozapadni. Jutarnja temperatura oko 1, najviše dnevna oko 13 stepenja. Još jedna najvažnija vesti. Nišlije spremne za doček nove godine na Trgu Kralja Milana uz Bobana Zdravkovića i Violetu Viki Miljković. Uspešno i srećnu novu godinu svim Nišlijama poželela je gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski. 2023. godina bila je za nas rekordna što se tiče broja putnika, jer smo premašili cifre od 444.000 putnika, kaže direktor Aerodroma Srbije Mihajlo Zdravković. Počinje prijava ugostitelja za subvencionisani odmor, prijava građana za turističke vaučer od 15. januara. Vreme sutra oblačno. Poštovani gledalci, pratili ste slike dana. Meni je samo ostalo da vam u moje ime, u ime dežurne ekipe, čestitam za par sati na novu godinu. Ostanite uz naš program, sledi direktan prenos od 22:15 koncerta sa trga.